Ivan, dobrodošli u moj night rutin video. Nisam sigurna kako sad izgledam, pretpostavljam da sam katastrofa jer sam se upravo probudila i snimala sam night rutin. Inače, ovo je night rutin za onaj deo dana kada se vratim iz škole. Moj night rutin obično počinje u 8 sati kada stignem kući. I da, ovo je night rutin za one noći kada ja ostajem kod kuće. Ponekad tokom radnih dana izađem u grad, ali ponekad šta radim vidjet ćete u narednih 5 minuta. I da, snimala sam ovaj night routine po danu, samo zato što ako bih sa mojom kamerom snimala night routine uveče. I hajde da počnemo! Moje večer počne kada uđem uveče u kuću posle škole. Prva stvar koju radim jeste ostavim ključeve i izumem se. Zatim odem u kupatilo i operem ruke, umijem se. Ponekad volim da stavim rajh na lice jer mi je tako mnogo lakše, kose mi ne ide u facu. Zatim se presvučem u pidžamu, moja pidžama je iz Woman Secreta i iz njihove kolekcije sa Snežanom i 7 patuljaka. Zatim popijem 20 čaša vode, ali sam ja zavisna, moram da pijem vodu. I uđem u trpezariju da večeram. Kao što možete da vidite, jedem zamišljenu hranu, pošto nisam sipala hranu samo za video, pa ako bi jagi nešto ceckam. Zatim sledi najteži deo, moram da ubacim posuđe u mašinu. Toliko me mrzi to uradim, a toliko je jednostavno. Onda uđem na laptop da proverim šta ima novo na internetu i obično sam nešto slatko da se zasladim. Danas sam uzela noblice. Da li još neko voli noblice? Ima jedan dobar sajt watchseries.com i tu imam serije koje volim da gledam. Trenutno gledam Gossip Girl. Zatim raspremim garderobu. I razmislim krevet, pa u krevetu ležim i razgledam nešto ili na tabletu ili na telefonu, najčešće na tabletu jer je veći i nekako mi je mnogo lakše na njemu. Obično sam tu ili na Instagramu ili na Tumblru i obično se tako moje veče završi. I ovo je moj Tumblr, ako hoćete da ga pratite, ne smetaj me, imate link u opisu videa. Ja se nadam da vam se ovaj video dopao i ukoliko jeste, slobodno možete da ga lajkujete, to sam već rekla. I da, za one koji nisu znali, imam giveaway koji je i dalje u toku. Uđite u moj prethodni video da vidite šta trebate da radite. Pobednik je još uvek ne znam kada ću proglasiti. Pa se mi vidimo u sljedećem videu. Zdravo! Auć! Toliko me mrzi da sada razmišljam krevet samo da bi vam pokazalo video kako spavam, da ja vama ne mogu da objasnim. Gledam, spava mi se. Neko se baš potrudio da uočim. Možda mi je bolje malo pl... Ja se nadam se da vam se...